govorimo sa gospodinom Milenko Jovanovim, Jovanov, Milenko, šef poslaničke grupe. Dobro jutro, dobrodošli. SNS-a, da, dobro jutro. I sad, šta se to juče dešavao, to su dramatične scene, ne znamo da li imamo snimak. Aleksandar Jovanović ćuti nasrnuo na Anu Brnabić, ona mu je odgovorila, kad je otišla u kancelariju, umjesto nje odgovorio mu je Srđan Milivojević. To se više nije znao. Čekaj, oni prave cirkus. Oni, pa ne, oni, oni onako... hoće da unište legitimitet Skupštine Srbije u vreme najdramatičnijih trenutaka u srpskoj istoriji. Kad se Srbiji preti, kad Kosovo ulazi u Savjet Evrope, kad u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija pokušavaju da izglasaju rezoluciju koja optužuje Srbe za genocid, oni prave cirkus. Apsolutno, ovo nikad niko nije radio. Hajmo da pogledamo u slučaju da naši gledalci nisu, da vidimo taj jedan deo atmosfere. Nakon toga su se ugasile kamere, ali tu ćete nam vi pojasniti šta se dogodilo. Gospođo Brnabić, ja sam Aleksandar Jovanović Ćuta, kao što znate. Znači, nisam ja potpisao u Ohridu da Kosovo možda uđe u sve svjetske organizacije, u Savjet Evrope, nego vi i vaš predsjednik Vučić. Nisam ja Kušnerom dogovorio da dam generalštab bez plata, da bi se tamo gradili hoteli i džakuzi. Nisam ja Arapima dao džabe zemlju na Beogradu na vodi. I tu je plan da ruši pola Beograda. Nisam ja se Rio Tinto dogovorio da ljudi izgonite deliza, proterate sa njima, njihovih, nego vi. Kad sljedeći put budete ovdje mene prozivali, bilo bi dobro da izađete sa mnom na TV duel, a ne da koristite ovu govornicu za vaše političke poene. Lako je vama sa pozicije koje ste sada i bivše, da nam ne dozvoljavate da govorite, da kršite usta, da kršite sve moguće zakone. To što radite je čist kriminal i to vam neće proći. Prvo da vam kažem, pa vi kako god hoćete, znajte da će vam suprotstaviti ljudi, budete li palo na pamet, da krenete gore ka Gornjem Deljezu. Tako smo vas zaustavili na Staroj Planini, tako ćemo svuda. Razmislite dobro što radite i hvala što ste saslušali. Prijatno. Srbija protiv nasilja uživo. Kako izgleda poštovanje svih građana Republike Srbije, doma Narodne skupštine, kako izgleda kada mislite da procedure i pravila, pa na kraju krajeva i pristojno ponašanje, ne moraju da važe za vas. Čovjek je sve sam u sebi rekao, ja tu ne bih imala šta da dodam. Ali ovo je, i hvala na ovom performansu, još jedan pokazatelj kako neki od njih zamišljaju da izgleda dijalog. Čovjek dođe, iako se ni jedan razgovor nije odazvao, dakle od 1. aprila imamo ove razgovore, ni jedan razgovor se nije odazvao, ni na jednom sastanku se nije pojavio, dođe ovde, kaže šta ima, optuži za različite gluposti, a sve što je izgovorio su laži, sve od predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića preko mene kao predsjednice Narodne skupštine, izbaci gomilu laži, pokupi se i ode. On nije želeo ni odgovor, ovo nije bilo stvarno ni pitanje, ovo su bile kvalifikacije. On ustane, kao da ima Turetov sindrom. Ja sam odgovor otišao u kancelariju, a šta je njemu sad odgovarao Srđan Milivojević? On se, što se poslanika Jovanovića tiče, on se stvarno ponaša, Bože me prosti, kao da ima Turetov sindrom. Znači, on njemu naiđe, ustane, izviče se, pokupi se i ode. Šta mu u tom trenutku naiđe, on to priča. Tako da nije ovo prvi put. Sad, da li je nategao unuče? To sad ne znam. Ja sam dobio samo informaciju da me mole ovi iz Rubina da više ne spominjem vinjak, jer kažu to je antireklama za vinjak, jer kažu ne ponašaju se tako ljudi. I mi smo prestali da radimo to, kažu. Povući ćemo manekena. Da, maneken mora da se, maneken mora, mada bi baš vlasnik televizije i vlasnik Rubina iskoro što sam mogao malo da plati reklamu za to što smo reklamirali vinjak tolike godine i Ćute mu reklamirao vinjak, tako da, mada verujem da mu maneken baš i nije neki. Ali u svakom slučaju da šalimo... Ima da nam rastera kupce. Da, rastera se kupce, to. Šta je ono što je tu suština? Ovo nije prvi put da se on ovako ponaša. On je upadao na konferenciju za štampu i ranije, ali nikad se ovako nešto nije dešavalo, dakle, da predsjednica skupštine drži ili predsjednik skupštine drži konferenciju, da on upadne, priča, viča i tako dalje. Međutim, ovo nije sve. Kada je Ana Brnabić završila konferenciju za štampu,
iz nekog mraka, iz nekog budžaka izleće Srđan Milivojević i staje za govornicu i onda on drži konferenciju za štampu. Pazite, vidite da na mestu držali, premijera. Na mestu predsednica Skupštine. Dakle, da biste držali konferenciju za štampu u Skupštini Srbije, vi morate napraviti najavu službi protokola i tako dalje, da kažete ko će da drži, kad će da drži, šta će da priča, šta je tema konferencije za štampu i tako dalje. Međutim, oni u tom trenutku vide da ima mnogo kamera i da su mikrofoni uključeni. Ide prazan. I da je oni gde god vide mikrofon, oni... Tako je, tako da kad pravite pauzu, kad se čitaju vesti, ostavite nekog da vam čuva mesta, jer nikad se ne zna iz kog budžaka može da izleti Srđan Milivojević i kaže sad ja nastupam. On je došao u emisiju predizborne kampanje i kaže mi ćemo ovu televiziju ukinuti, mi ćemo zabraniti, kaže ti ćeš voditi dečji program, šta ćeš ti voditi? Ne, vi ćete biti urednik dečjih programa, ja ću voditi dečji program. Meni je rekao da će biti portir kad on dođe na vlast, ja sam mu rekao da ako budem, ne, ali ja sam rekao da ću ja revnosno da obavljam svoj posao, da je to častan i pošten posao, ja ću to revnosno da radim i on pije, nikad neće moći da uđe u Skupštinu. Tako da je to, ja ću to striktno da se pridržavam toga i tako da on Skupštinu neće vidjeti u tom slučaju. Međutim, ono što je bitno, kažem, to je da oni pokazuju apsolutno degradacije Skupštine. Evo, ti si bio prisutan na svim mojim razgovorima. Na šta je to liči? Oni su menjali mišljenje, zahteve. To se više nije znao šta. Dakle, mi smo prvi sastanak imali 1. aprila, dakle, gde je trebalo da razgovaramo o preporukama ODIR-a. I Ana Brnabić je krenula da razgovara o preporukama ODIR-a. Oni su rekli, čekaj, ne može, nećemo to. Mi imamo mi tri naša zahteva. Dobro, koja su tri zahteva? Evo, prvi zahtev da se formira neka komisija da utvrdi kakav je birački spisak, da piše, briše, tako dalje, da se igra time. Mi kažemo, ok, može, samo moramo da definišemo izvršno ovlašćenje, ne možete vi komisijom da smanjujete delokrug i nadležnosti ministarstva, uprave, policije i tako dalje. Drugi zahtev da se sedne sa RTS-om i RTV-om. Dobro, ja tražim dodatak da se sedne i sa Novom S i sa N1. Spomenuti su izveštaji ODIR-a kao neko koje krši određene pravila. Sa druge strane, gledani su u Beogradu, ajde i to da sa njima sednemo, u redu je to. Treći zahtev, izbori da budu u jednom danu, da se donose neki zahtev, to smo rekli u ovom trenutku, ne možemo to da prihvatimo, dakle to za nas nije prihvatljivo, ne možemo da odlažemo beogradske izbore, ne možemo da dakle kreću već i tako dalje. Dobro, ajde vi razmislite. I sad oni nas ubeđuju da mi treba još da razmišljamo o njihovom predlogu. Pa ajde da par dana ponovo da razmišljamo o njihovom predlogu. I onda držimo novi sastanak, to je sreda. Oni ponovo pričaju o svom predlogu. Mi ponovo kažemo neprihvatljivo nam je. Dobro, neće oni više da razgovaraju. Tu sad dolazimo do jedne interesantne situacije koju mediji nisu imali prilike da vide. Tada Ana Brnabić kaže, jel to znači da vi nećete da razgovarate o preporukama ODIR-a? Radomir Lazović kaže, u ovom trenutku ne. A Marinika Tepić mu kaže, možeš sam da dođeš eventualno da razgovaraš o tome, mi ne razgovaramo više ni o tome. Dakle, tako je izgledao razgovor među njima. Međutim, došla je Marinika... Oni se i međusobno svađaju. Da. Došla je Marinika, drže oni to još uvek ispod nekog radara da može baš da se vidi, ali se oseti tu polemikama, pogledima, ko kad, kako diskutuje, tako dalje. Vidi se da je Marinika Tepić bič Dragana Đilasa, koji mora da drži to u čvrstom jednom okviru i niko ne sme da iskoči iz toga. A čekaj, ovih pokušavaju da se izvuku iz kanđi Dragana Đilasa, osim videa u nekim TV emisijama. Dala baba dinar da u kolo uđe, ali sad će... A oni su praktično zaposleni. Pa oni su angažovani tamo kod njega. On im je stvorio stranke, dakle, Ponošu i Aleksić i on stvorio stranke da napusta Jeremića, da naprave svoje organizacije, dakle, kakve god one bile. Dakle, to je sve bilo pod dirigentskom palicom Dragana Đilasa. Dakle, jasno je da su oni njemu svi dužni tu. Imate pojave poput onog Parandilovića. Kao demokratska stranka, svi su morali da potpišu hipoteke na svoje stanove. Tako je, ali demokratska stranka je i danas njemu dužna. Dakle, on njima drži račune u blokade i tako dalje. To nema... Ne, i svi su stanove uložili. Da, tada su svi stanove. On je vlasnik hipoteka na njihove stanove. On možda ih izbaci iz stana. Posle toga mi imamo ponovo sastanak. To je ono kad su bili i ambasador Hill i Žiofre. Dakle, tada Marinika Tepić dolazi s napisanim govorom. Pazite, vi dolazite na dijalog sa napisanim govorom. Kakav je to dijalog? Znači, vi hoćete monolog. Ona pročita govor, u nekom momentu pokupe se, izađu napolje. Juče ponovo sastanak i oni ponovo okreću temu. Dakle, mi ponovo ne pričamo o preporukama ODIR-a, nego pričamo o nekim njihovim zahtevima. A Ana Brnabić i predsjednik Vučić govorili, prihvatamo sve šta gost radi. A šta želi? A oni su rekli, ne znamo više ni šta želi. Mi njima kad bismo hteli da ispunimo, to bi bilo nemoguće da se ispuni. Dakle, oni su prvo rekli, možete da birate, hoćete sve izbore 2. juna ili hoćete sve izbore na jesen. To sad više nije opcija, sad su svi izbori do kraja godine. Znači, mogu da budu po njihovom predlogu... A ne mora ni do nove godine. Do nove godine, znači, do kraja 24.
Kad se steknu uslovi. Kad se steknu uslovi, odnosno pa to će da bude, kad bude srpski narod spreman da to bude... To će Mariću da bude ko sa Nikolom Miloševićem, njihov... pokojnim i njegovom srpskom liberalnom strankom, kad kaže nema tih uslova pod kojima ćemo mi izaći na izbore. Prilike tako je, tako je. Tako je. Kaže, svi izbori su lažni. Svi izbori su... Pa, nećemo nikad učestvati. To nam se dešava i sada. Pa ne, ja sam imao jednog prijatelja koji je studirao filozofiju, prijatelja iz gimnazije, dakle, generacije koji je upisao filozofiju i još jedan fakultet istovremeno i onda na filozofiju nije izlazio na ispite i kad ga pitali pa što ne ideš na ispit, pa kaže šta ima da dokazujem da zna. Otprilike tako i oni. Šta oni nama da dokazuju da oni imaju podršku naša, šta će im izbori? Oni znaju da su oni većina, sad samo to treba da se formalizuje, ali ako ne može na izbori... To je ono kad su krenuli na Skupštinu Beograda da se popnu gore na... onaj balkon da. I da proglase svoju pobedu. Ili su oni mislili da su Novak Đoković, košarkaši, koji su osvojili zlatnu medalju, su pobedili, pa da proglase pobedu. Dakle, 17. decembra su bili izbori. Zbog toga što se nije odlučilo većine za Beograd, to se da zapravo ponavljaju izbori. Zašto su tada bili spremni i zašto sada ne govore uopšte o datumu? Kako je moguće da nema izbora nikakve logike u Beogradu? Tu je problem sa, kad vi nemate politiku. Šta da su tad rezultati bili drugačiji? Mi smo imali formiranu skupštinu. Imali bismo opet haos. Ne, ja sam to njih pitao. Šta će da bude ako mi pobedimo na izborima ponovno? Šta onda? Ne. Dragan Đilas je rekao, izbori su pošteni ako ja pobedim, tako, ako ne pobedim, pokradeni ako pobedi Vučić. Tako I to je to. I oni se toga pridržavaju. Ali šta je tu poenta? Dakle, da vas podsjetim sada na beogradski izbor. Oni su tražili beogradske izbore, dakle nikakve preporuke ODIR-a, ništa nisu tražili, birački spisak, sve u redu, ništa nisu spominjali tada. Izašli na beogradske izbore i izgubili beogradske izbore. Onda su tražili hitno ponavljanje beogradskih izbora, jer su bili nelegitimni, neregularni, nezakoniti i ovakvi i onakvi. Da biste imali izbore tako kako su oni tražili, opet nemate nikakve preporuke ODIR-a, nemate ništa. Mi kažemo, dobro, 28. april. Oni kažu, ne može 28. april, idemo na holiday. Je li tako bilo? Yes. Draža Petrović pričao, kaže, idemo na holiday, narod je na holidayu, ko će da glasa 28. aprila? Oni to namerno izmislili 28. Sad april. Sad kažu, idemo na letovanje. Sad kažu, ne može ni 2. jun. E sad mora, ne znam, pa čekajte ljudi, pa to što vi ste 12 meseci na godišnjem odmoru, pa ne možemo mi sad zbog toga... Da li je moguće sada... Na ambasadore koji traže da se ne bojkotuju izbore. Oni su besni na sve, oni prepodne na sebe, popodne na ceo svet. Tako kaže, da... kako se ponašaju prema američkom ambasadoru? Psovali su ga posle u medijima. Pa jesu, i Đilas mu svašta govori i sve to, ali iskreno rečeno, to je njihov odnos. Ja nisam nešto veliki, kako se to moderno kaže, fan gospodina Hila, ali morate da poštujete poziciju na kojoj se nalazi, na poštujete prosto činjenicu da čovjek predstavlja Sjedinjene Države, jednu od najvećih, ako ne još uvijek i najveću svetsku silu, dakle ne možete da se ponašate na takav način. Dakle, to, na kraju kraja to šteti zemlji. Dakle, da li šteti vama ili ne šteti vama, ne možete praviti štetu svojim ponašanjem i svojim nekim herojima, praviti štetu koja će se posle koji će posle iskijavati svi građani ove zemlje. To je ono što je. A šta je moguće da se desi u budućnosti? Prvo sada pitanje, evo sutra se čeka, šta se čeka sutra? Pa ne znam da nam kažu ono što je Đilas rekao u utisku nedelje. Njihova odluka da li će izaći na izbore ili će bojkotovati. Da skinu bubicu i bace i kažu nećemo više da se igramo. Otprilike, eto, to znači, je. Znači, može i to da se dogodi. E sad, da li će onda biti vidimo... izbori 2. juna? Naravno. E sad, vidimo da deo te koalicije Stop nasilju, proevropska, baš ta ličilo, to je sa nasiljem protiv nasilja. Da. Ratom za mir, ta varijanta. To su te oksimoronske komunice. Da, ono što je bilo u Crnoj Gori oko Dubrovnika. I sad vidimo da su oni suprotstavljeni da deo bi izašao na izbore, deo bi bojkotovo, deo bi čekao izbore kad se složi neka druga situacija, da ih neko dovede na vlast. Pa ja mislim kaže, mi smo tu, pa da nas vi dovedite na vlast. To je sve u skladu sa onim što ste malo čas rekli, da jedan deo njih očigledno želi da pobegne ispod tog Đilasovog, istog Đilasovog zagrlja. I da vide da ih taj zagrlja i guši i da vide da ih on prosto svojim odlukama vuče u propast. Jer ako se ja dobro sećam, a sećam se, čini mi se, nikada niko u Srbiji nije bojkotovao lokalni izbor. Dakle, bilo je bojkota 97. parlamentarnih izbora, pa su oni koji bojkotovali pa su se patili za glavu. Mi smo pobedili u centru Beograda, u krugu dvojke, mi ćemo ovo. I oni sad namjerno se odriču svega. Njihova volja. Niko nije terao. Dakle, njima niko nije onemogućio da izađu na izbore. Da li oni hoće da idu na izbore ili neće, to je njihova stvar. Ja sam im juče rekao i danas ponovo kažem.
Mene lično mnogo više, mnogo mi je interesantnija saga između Harisa Džinovića i Meline nego što me zanima da li će oni da izađu na izbor ili neće da izađu na izbor. Meni je ono mnogo interesantnije. A šta to remeti? Zato što oni tvrde da ukoliko oni budu bojkotovali izbore, da nema izbora. Ti izbori će biti nelegitimni. Sudija Majić je rekao, ne može bojkot izbora jer izbora nema. Pa to je genijalna ideja. To je kako bih ja rekao, neću da dođem u vašu emisiju, ta emisija ne postoji. Ja bojkotujem vašu televiziju, ona ne postoji. Dobro, kažu oni to. Ja bojkotujem vašu emisiju, vaša emisija nema legitimnosti. Pa jesi video? Nema legitimnosti. U njihovim novinama, evo, nema nas. Nova, danas, u televizijskom programu naša televizija ne postoji. Ne postoji. Ne, već je ukinuta. Kao što su to što ćuto obeća. I obično integralista. To je njihov odnos prema medijima. Mi smo imali pre neki dan neki sastanak je bio u UNS-u o generalno situaciji u medijima, odnosno prema novinarima i tako dalje, da sam ja tražio od našeg predstavnika da traži da se i UNS i svi ostali prvo sami sa sobom dogovore šta su pravila. I ako su to pravila, onda ta pravila moraju da važe sve na političkoj sceni i da se svi pridržavamo. Dakle, mi odgovaramo na sva pitanja, na svim konferencijama za štampu, a oni kažu, e, vi niste mediji. Vi ćete biti zabranjeni. Oni prete ljudima, izbacuju se konferencije, pa ne možemo tako. Vama inače zameraju što ste rekli da baš vas briga da li će opozicija izaći na izbor. Baš vas briga. A šta treba da radim? Da sedem i da plačem zato što oni neće... Pa morate da tugujete. Ja njih sad ubeđujem, oni to hoće. Pa taj Lutovac nesrećni ćuti ko mutav na tim sastancima. Znači, ne znam da progovori, kad progovori, ne znam ni on šta je rekao. Znači, i ono što smo znali, zaboravimo kad on progovori. Znači, to je jedna takva vezana vreća da ja to nisam video u životu. To je sramota za demokratsku stranku koga su oni izabrali da ide tamo. Ko je bio na čelu te? Ko je sve bio na čelu stranke? Šta god ja o toj stranci mislio, dakle, ovo je sramota za tu stranku da takav čovjek se tu nađe. Međutim, sad kažu, imaju opet neka unutrastranačka trvenja i sad verovali ili ne, kaže, sve zavisi kako će da prelomi Srđan Milivojević. Eto, dokle je došla ta stranka. Od Srđana Milivojevića zavisi da li će budućnost demokratske stranke biti ovako ili onako. Ali da se vratim na ovo. Dakle, on traži da mi njih molimo da oni izađu na izbor. Prvo, ja to nisam tako rekao. On dok mi razgovaramo, on tvituje čovjek, šta će. Dosadno mu na sastanku, pa on. Ali sa druge strane, mene stvarno baš briga da li će oni da izađu na izbor ili neće da izađu. Ne, kažem, ste vi rekli ovako. Mi nećemo da razgovaramo o vašim zahtevima. Tako je, samo što je zaboravio da kaže. Samo što je zaboravio da kaže, mi nećemo da razgovaramo o vašim zahtevima koji se stalno menjaju, nego o preporukama odira. A, pa dobro, ima tri tačke ovdje između. Tri tačke, pa da. A, to je to. Te tri tačke su ovaj deo koji je suština. Nego o preporukama odira. Jer oni svaki put dođu sa novim zahtevima. Dakle, oni predlože, pazite vi sad ovo, oni predlože da se formira ta komisija kao što sam rekao. Ana Brnabić pošalje dopis svima i kaže dajte predloge za članove te komisije. Ko jedini ne da članove predloge za članove te komisije? Pa oni koji su predložili tu komisiju. Ali oni kažu da opozicija tvrdi da kod vlasti ne postoji politička volja za dogovorom i da se pregovori nisu pomerni za milimetar. A više nego ikada mnogi komentarišu da na poziciju predsjednice Skupštine kada je došla Ana Brnabić da više nego ikada se smanjila tenzija, da je najiskrenija potreba da se reši situacija, da se pristaje na sve moguće i nemoguće. Koliko puta je rekao prihvatamo sve. I prihvatam sve i sve što je dobro ćemo zadržati. Narod je to prepoznao i rekao, pa kako stvari stoje, možda se i pomire u tom političkom smislu za interes Beograda i Srbije. Ako vi kažete... Kako tu nema političke... Ako vi imate stav A, ja imam stav B, da li je kompromis da ja prihvatim stav A? Ili je kompromis da vi svi prihvatite stav B? Ili je kompromis da se nađemo negde, da nađemo presek ta dva stava? Što je bio predlog, prihvatljivo je da se na jesen održe svi izbori, osim onih Oni se ponašaju kao razmažena derišta. Evo, sad kažu... Ako ne bude onako kako smo mi rekli, mi više nećemo sigurno. Evo, sad, Ćuta je napao Anu Brnabić za kršenje ustava, a oni traže da se krši ustav i da se donosi neki ustavni zakon, jer ovo... A jo, to je takva sramota. To je takva sramota što su oni predložili. Znači, to su doveli profesora ustavnog prava Tanasija Marinkovića ili Marinović, zaboravio sam, dakle, taj čovjek, ja ne znam kako on ima hrabrosti posle ovoga što je juče pričao da izađe pred studente. Dakle, on je nama pričao o sebi i Platonu i pravdi i ne znam nije čemu. Oni su predložili izmene i dopune ustavnog zakona, zakona o sprovođenju ustava iz 2006. godine. Dakle, taj ustav donet, dakle, kad se donosi ustavni zakon za sprovođenje ustava? Kada donesete novi ustav ili kada imate izmene i dopune postojećeg ustava. Dakle, mi kada smo menjali ustav zbog pravosuđa, nismo imali ustavni zakon kojim se kaže
ovi će biti izabrani u tom roku, ovi će biti... Znači, kako razrađujete tu ustavnu normu? Šta će da se dešava sa postojećim stanjem dok ustavna norma, jer ustavna norma već stupa na snagu, pa kako će postojeće stanje da se uskladi sa ustavnim stanjem? E, ne, on čovjek hoće da mi menjamo zakon iz 2006. godine, znači 18 godina star zakon, ali ajde što je 18 godina star. Nego smo mi u međuvremenu imali onoliko izbora lokalnih. Šta ćemo sad sa tim izborima međuvremenu? Sve ne važi. Tu ništa ne važi, poništavamo sve. Znači, potpuno ne... Kaže, evo, mi smo smislili kako može. Pa na papiru rekao, može sve. Na papiru možete da napišete šta god hoćete, ali to ne može u pravnom sistemu, ne može. Dakle, imate ograničenja državne vlasti, dakle, pravom građane na lokalnu samoupravu. To su sve bitne ustavne norme. Dakle, to bi Ustavni sud oborio sutra. Ali koga pita? Nema veze. Piše. I onda oni kažu, mi smo predložili kompromis. Dakle, to je sad, ja vama predložim da, ne znam, izbacimo sve kamere napolje i da tako snimamo emisiju. Vi kažete, to tako ne može da funkcioniš. Ja kažu, e, pa neću onda tako. Pa mi smo tražili. Pa da. Dobro, kako će se sad ovo sve razrešiti? Dakle, ono što narod sada interesuje, dakle, bilo bojkota, ne bilo bojkota, izbori će biti 2. juna, oni bez obzira na... Beogradski izbori idu sigurno 2. juna. Dakle, tu nema šta, beogradski izbori su u toku. Ne možemo mi nešto što je to proglašena... Mi su već raspisani. Proglašena lista, dakle, naša, da, evo danas valjda proglašena, juče kada je proglašena ruska stranka. Juče je druga lista, tako je, oni su za vama. Izborne radnje teku, ljudi prijavljuju liste, prikupljuju potpise i to je to, nema tu šta. Tako da ja u tom nekom smislu ne vidim da tu možda bude bilo kakvog problema. Da li će oni da učestvuju u tome ili neće da učestvuju u tome, to je njihova volja. Jednostavno ne vidim zašto bi ih bilo ko molio. Oni stalno traže da ih neko moli da oni učestvuju, da njihova veličanstva valjda uveličaju izbore. Bez njih nema izbora. E, to je sad ključni, to je politički problem koji oni pokušavaju da naprave. Dakle, ne može ni jedan politički akter da bude veto igrač. Ne možete vi da kažete, ako ja ne učestvujem, to nije legitimno. Ali to je jer rečeno. Ako to tako funkcioniše, onda svako ko ne želi da učestvuje u nečemu, kaže, pa ja nisam učestvovao, to ne može tako. To ne mi onda nikad ne možemo da imamo izbore. Uvijek će neko da kaže, pa ja neću. Kao Srpska liberalna stranka 90. godine. I šta sad, nijedni izbori nisu bili legitimni, pa bili su. A da li ne mogu građani ponovo da očekuju razne proteste, bojkote, zatvaranje ulica, gazela, autoputeva? Evo, progla se izašala sa Dragan Beogradović najavljuje demonstracije. Pa da, onda će demonstrirati jedan protiv drugog. Ovi koji ne učestvuju, protiv ovi koji učestvuju na izborima. Vidjet ćemo na šta će... Sad, tamo je velika razlika. Zavisi od toga u koju ambasadu idu. Ako im kažu da mora da učestvuju, oni kažu učestvujući. Ako kažu da može bojkot, oni bojkot. Ja samo mislim da su oni onu parodiju i onu satiru i onu komediju koju smo imali u Beloj lađi sa Šojićem, oni su to sproveli u život. To sve manje više Šojić. To sve više Šojić. Dakle, evo, oni pričaju o nome, treba da nađem ambasadora, vaš, kako je ono, vaša esencija, nije mi govorio ekscelencijo, evo, tako oni idu po ambasadama, vaša ekscelencijo, dajte da vidimo što treba. Onda odu Berlin. Da. Evo, čovjek koji podnosi ostavku, napuštao politički život usred nervnog rastrojstva, Mihajlo Rot, on je njima snaga za srpsku demokraciju. Ja mislim da je to našla krpa za krpu. To je odlično. Dakle, on koji je nervno rastrojen i zbog toga napušta politiku, treba da bude savjetnik njima. Mislim da su se savršeno našli i to je tamo kao što treba. Sad ne znamo gdje ih je primio u Bundestagu ili u Ludnici, ne znamo. Evo, Aleksić je rekao da... Da ih je primio u Ludnici, pitanje da li bi ih pustili napolje. Aleksić je rekao da je profesor Tanasije Marinković objasnio danas kako možemo da prevaziđemo ovu situaciju, kako da primenimo preporuke ODIHR-a u narednom periodu, da izbore pomerimo na jesen i da postoji način. Naravno, oni su imali neke svoje komentare na to, ali nisu predložili drugi način. Isto kao što su odbili da 2. juna budu svi izbori u jednom danu, isto tako su to se... E, tu laže. To nismo mi odbili, to odbila Marinika Tepić. Pa evo, on kaže da ste vi odbili. Ne. Isto tako se odnosi prema našem zahtevu. Ajde da zastanimo tu. Ko je šta rekao? Da, pa ovo je bukvalno rekla Kazala. Ja bio, niko mi nije pričao. Dakle, Aleksić tvrdi da ste vi odbili da 2. juna budu oba... Aleksić po običaju kreativno tumači istinu, da ne kažem laži. Dakle, na završetku sastanka Ana Brnabić kaže da rezimiram, znači ja sad citiram, da rezimiram, za vas su prihvatljive dve opcije. Prva, da svi izbori, dakle, beogradski i svi ostali lokalni budu 2. juna, ili da sve bude negde na jesen ili do kraja godine. Jel' tako? Počinje kod njih neko komešanje. Jedni viču da, jedni viču ne. Zdravko Ponoš ustaje, prilazi, kaže čekajte, moramo da se konsultujemo. Prilazi Mariniki i Aleksiću, koji sede tu pored mene odmah. Marinika kaže ne. Rezolutno, ne.
2. jun više nije na stolu. A zar to nisu tražili bili da budu izbori? To je bilo 1. aprila. Aha. A to je prvo ja kažem, to je bila prvoaprilska šala. To je bio moj komentar. Također, evo, kao i Marićev. Na što se Aleksić okreće i kao, pa nemoj, ajde, pusti kao da vidimo šta će da bude. Očigledno da ima neko kome i ta prvoaprilska šala i dalje igra. Dakle, Aleksiću taj 2. jun dalje je interesantan. Ali ovima nije. I Marinika kaže to nije. I vi juče imate na konferenciji za štampu, evo sad ću to da pronađem, samo sekund jedan. Dakle, na konferenciji za štampu Marinika Tepić kaže, evo je slika, dakle, Brnabić nas danas pita za ono što smo mi predlagali 1. aprila, sad je kasno. Ja znam da Marinika Tepić menjala mnogo stranaka, ali nije još došla kod nas, tako da koliko znamo, ona govori ništa na Đilasove strane. Ništa ne bi isključio. To je samo važno pomenuti, jer malo pre rečeno da nema političke volje. U prvom mahu, kada su oni to tražili, rečeno je da je nemoguće da budu lokalni izbori 2. juna, jer bi se skraćivao mandat onima kojima još nije istekao. Dakle, čak i to na kraju bilo u opticiju, da se na taj način izađe opoziciju u susret. Sve bilo u opticaju, ali oni ne znaju šta hoće. Do onog trenutka kada je to bilo opticaj. Kad je opticaj, onda to više ne može. Znači, sad neću ništa hoću. Čak i to je bilo u opticaju, ali su oni to juče rezolutno odbili. Jesu, samo što kažu da ste vi odbili 2. juna. Nismo. Svi izbori jedan dan. A što se tiče ovog ostalog, mene stvarno čudi kako je Rudita, poput Aleksića, jedan obrazovan čovjek, nije primetio sve te nedostatke u predlogu koje je napisao. I sad, kako ste vi privatno? Mi znamo ovo preko televizije, kako se ponašate. Kako to izgleda stvarno? Jeste javljati vi jedan drugom, dobar dan, makar. Jeste nekad popili kafu zajedno? Ne. Ne. Ni kafu, piće. Ja ne, za druge ne znam, mogu da govorim u svoje ime. Je Ćuta, daj da nategnete flašu. Da li deli? Nisam ni tražio i da nudi, ne bih uzeo. Vidite, pošto nas će čovjek napravi. Ali ono što jeste tu poenta, to je da ja prosto imam drugačije doživlje politike i ja ne glumim. Ja zaista verujem ono što govorim i ne mogu da se pred kamerama sa nekim raspravljam i ulazim u polemiku, a da zapravo se grlimo i ljubimo. To neko drugi možda može, ja ne. Dakle, nije samo predstava da li se, za... Da li se javim u hodniku? Javim se u hodniku. Kad vidim da neko odgovori, javim se sljedeći put. Ako okrene glavu, više mu se ne javim. Dakle, nije, moje vaspitanje i kućno... Čutac ti se javlja, Srđan Milivojević ti se javlja. Srđanu se ja ne javljam više, pošto nas je poredio i rekao, pošto su moja familija stradala od Ustaša 41. godine sa majčine strane, da je on nam rekao da smo gori od Maksa Luburića i da smo gori od ne znam nije čega, to je nešto što je nešto najvratnije što sam čuo i posle toga ja više nemam s tim čovjekom šta da razgovaram. Mislim, nema razloga. A ranije me jeste zaustavljao. Gospodine Jovanov, najlepše vam hvala što ste izdvojili vreme da dođete, da nam prenesete što bi se reklo, evo, mi bismo poverovali u sve što piše. Ali vidimo u Hrvatskoj je isti takav način govora, vidim. Pa vidim, ja sad čitam jutro s ove njihove portale, kad čitam što oni pišu o svojoj opoziciji, samo promenite imena i apsolutno sve. Manje šta želite? Prilog da ide, pa za vreme kampanje i nastavljamo, govorimo o izborima u Hrvatskoj koji su juče bili u sred srede, a kako stvari stoje pokazalo se kao ne tako loša ideja. Znači izbore u sredu. Da, bilo bi veselo. Možemo li na prilog? Hajmo. Hvala. Svako dobro.